tako da je, nažalost, odgovor morao biti negativan. Kao dugogodišnji direktor i uopšte radnik u kulturi, čovek koji se bavi brojnim temama vezanim i za prošlost ovoga grada i ljudi, da li uviđate razliku u potrebi arhiva današnjem čoveku u odnosu na neko vreme pre 30 godina i u čemu je danas značaj postojanja arhiva? Pa delimično da. Pošto sam dovoljno godina sakupio staža u arhivu, moram da kažem da sam od 92. u istorijskom arhivu. Jeste da je onda možda mojim očima to bilo drugačije. Drugačije sam video neke stvari. Jeste da sam završio fakultet gde su nas vodili ili pričali u arhivu, vodili možda jedan put u arhiv, ali nisam imao puno iskustava kontakata sa arhivom ni kao diplomirani profesor istorije koji je radio i u školama i na fakultetu, bio sam i na muzeju, ali i onda nisam imao puno iskustava sa ustanovom arhiva i generalno sa arhivima. Tako da kažem, postepeno sam i ja uviđao šta je to zapravo arhiv, šta se to radi u arhivu, kakvi su to poslovi u arhivu i kakvi su poslovi upravo sa javnošću, šta to javnost traži od arhiva. Neke stvari se zato nisu promenile, još uvek je i onda je bilo kao da je to neko prepotopsko vreme, zapravo i nije tako jako daleko. Uvek su tražili određenu vrstu dokumentacije stranke i uvek je bilo istraživača. Znači, te dve kategorije su uvek egzistirale, postojale, možda sa drugačijim formama, oblicima. Na kraju nije bilo elektronske pošte, kao što kažem ima danas, ali je uvek bilo te vrste potražnje, komunikacije i potrage za određenim informacijama. Ako istoriju doživljamo kao učiteljicu života, kako kaže jedna od objašnjenja ove lepe nauke, koji bi danas sve bio značaj istorijskog arhiva, odnosno šta vi kao istoričar možete da poručite mlađim ljudima koji možda istoriju nemaju u svom fokusu kao važnu nauku? Da, poslovica je lepa, ali se, ajde da kažemo, možda malo izlizala, možda se puno toga dešavalo i dešava što, čini mi se, ne daje joj upravo i ne potvrđuje upravo tu težinu i tu mudrost koja bi ona trebala da nosi. Ali, šta je ovde zapravo značajno, šta je istorija, šta bi mogao da radi jedan istoričar? Na kraju krajeva ovde u arhivu su sirovi materijali, sirova građa i izvori. Mi se na neki način trudimo kao arhivisti da obradimo, sredimo tu građu i da je učinimo dostupnom javnosti. I upravo je to naša funkcija, naš zadatak. Zadatak istoričara je drugačiji, da od tih dostupnih, pristupačnih, poznatih, dosta je da znaju gde treba da istražuju ako već nisu publikovani i obrađeni ti podaci, da slažu jednu rekonstrukciju, jednu priču, da formiraju nešto u nekakvim okvirima, to je posao istoričara. Znači, prepliće se, dodiruje se ovde posao arhivista sa poslom istoričara, ali nikako nije preklapanje, nikako nije to jedno te isto. Opet moram da se vratim na ove moderne kanale komunikacije, elektronsku komunikaciju, društvene mreže, blogove i tako dalje. Jako retko danas zapravo generalno ljudi čitaju. Ako se ne varam ili ne grešim u tome, a čini mi se da je to nekakav opšte prisutni trend, ali masovno žele da crpe podatke upravo sa ovih elektronskih medija, blogova, mreža, društvenih mreža i tako dalje i tako dalje. Pa na neki način i ja lično popularišem ili probam da popularišem i arhiv i ovu našu arhivsku struku i neke podatke da plasiram upravo i na taj način. Znači i one ozbiljne monografije se mogu pronaći
ne u papirnom obliku, ili neke mogu da se pronađe i u ovom obliku. Znači, to ide sve na nekakav put olakšavanja, pristupačnosti svih tih podataka. Možda nikad nije bila toliko demokratična ili demokratski orijentisana i generalno i arhivistika, a isto tako i historiografija. Mada tu dolazi jako puno nekakvih šumova, smetnji. Puno toga se potura ili pokuša proturiti kao historiografija, a to je nekakva vrsta publicistike koja nema puno veze sa naučnom, argumentovanom, objektivnom historiografijom, ali to su neke druge priče.